Proces vakcinacije i revakcinacije protiv COVID-19 u Pirotu se za sada odvija nesmetano i tokom praznika na punktu na zatvorenom bazenu rađena je revakcinacija kineskom vakcinom, a posle trodnevne pauze danas se nastavlja vakcinacija prvom dozom na punktu u fiskulturnoj sali tehničke škole. Onaj novi vakcinalni punkt u fiskulturnoj sali tehničke škole odlično radi. Oni recimo za danas imaju zakazanu vakcinaciju Sputnik V vakcinom u fiskulturnoj sali, 120 građana, a proces revakcinacije na zatvorenom bazenu teče onako po danima kako su se ljudi vakcinisali, sada dolaze i za revakcinu. Pozivam ljude na odgovornost, znači moraju, neka se maksimalno potrude da ispoštuju termin kada im je zakazana vakcinacija, da se ne bi posle toga pravio problem i da ne bi bilo upravo ovakvih pozivanja. Naravno, bilo je i ljudi koji su zvali i kažu da su se recimo prijavili još januara meseca, a da im nikako ne stiže poziv za vakcinaciju. To nije do lokalne samouprave, nije do nas, nije do naših volontera koji pozivaju, prosto se nisu našli na spisku, ali sve ove probleme rešit ćemo samo strpljenjem. Građani ne treba da brinu, ima dovoljno vakcina, tokom vikenda stigle su nove doze. Imamo i kinesku i Pfizerovu i Sputnik V vakcinu. Znači, bit će ih dovoljno, samo je sada stvar dobre organizacije kako da izvedemo ovaj posao, a da naši građani što manje čekaju na vakcinalnim punktovima i vreme je hladno, pogotovo u jutarnjim satima i ovo teče onako kako treba. Ima problema, obzirom da mi prethodnog dana za sutradan dobijemo spiskove, još jednom ću da ponovim, znači svi oni koji se vakcinišu, revakcinišu, moraju da budu prijavljeni preko e-uprave. Znači moraju da se nađu na tom spisku, van toga spiska za sada nema vakcinacije. Neki bi sada hteli da se vakcinišu i preko reda, razloga za nervozu nema. Potrebno je strpljenje, a za sada se sve odvija planiranom dinamikom. Sada smo nekako svi u grču, svi bi što pre. Ne možemo svi odjednom, važno nam je i prosto moramo da poštujemo uputstva i Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravlje Batut. Važno je da tu postignemo određeni red, da se dobro organizujemo kako bi mogli, znači, kako bi mogao ovaj proces da se odvija onako kako treba. Brojke su dobre, odziv je odličan, tako i treba da bude. Jedino na ovaj način ćemo uspeti da svi zajedno pobedimo koronavirus. Na adresu naše redakcije stigli su i komentari da je proces imunizacije dobro organizovan i da se na punktovima za vakcinaciju sve završava za desetak minuta. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, u Pirotu je do sada vakcinisano više od 8.000, a revakcinisano više od 3.000 lica.